Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati drugu epizodu. U prvoj sam došao do 11. U prvoj nismo mogli preći 12. Ali sam ga prešao prije spavanja do 17. Prije nego što sam išao spavat sam odigrao i uspio sam doći do 17. i sad sam ovdje i ne mogu da ga pređem. Skoro sam ga iz prve Diću. Ajde, ovdje ćem. Bravo. Ne. Opa. A koliko sam na... Ovo je na 4... Ne. Znači ne mogu da pređem. Opet ću tak probati kad završi snima. Nje ću opet probati preći i... Ne. Ajmo, znači u komentarima mi napišite koju igru da igram. Zombie Tsunami, Dream Lagu, Minecraft Pocket Edition ili Zigzag, da, Zigzag. To su igre koje imam. Znači budem vam složio u komentare igre, a vi recite koju biste htjeli da igramo i ja ću to da igram. Ko će imati više lajkova i ta ide igra. Jel može? Naravno da može. Ako bude nešto izjednačeno, jedan dan ćemo snimati tu, a drugi dan ono. Može. Ne znam da li da snimam Dream Lagu. Da, napišite mi u komentare da li da snimam Minecraft, Dream Lagu ili Zigzag. Zombie Tsunami mi se baš i ne igra. To je dobro. Kad se ne snime, onda bi vam to bilo jako dobra igra. Ne. Znači, Zombie Tsunami bi vam bio dobra igra kad ne snimate, kad nešto čekate ili tako nešto. Ili kad ste na WC-u. I ćem. Top. Bez to, zoom. Top. Pup. Moćemo li uspjeti? Jes, uspjeli smo. Sad smo na 18. Dobro, ovo je lag.
čim sam rekao da je ovaj lag, zato je lagan. Ili šta ima SP, da li sad i 10 moram postavljati to? Na jedan smo se ubili. Tim. Tip top. Malo je zeznuto. Ajde da probamo. To preći. Ne. A mogu ja to preći, ajmo. Ne. Sad, ovo je znači zadnji put. Da ću probati još. Pam. Opa. Evo, zadnji put. Tut. Yes. Sad smo na 20. Sad ih moramo 12 tu. A dobro, bit će lagano možda. Vidim da već neće. Kada klikćem. Ne. A i mene je tlovo gdje sam pričekao možda da se uspori to. Ne. Jel mene neko ovdje zezao? Znači, ubio sam se na 1. I sad moram preći ovo preko 11. Ne. Tup. Daj, ajde. Sad moram, čekajte. Uzmi da jesam. Tup. Ne. Ajmo, sada moramo. Evo, ovo nam je zadnji put. Ne mogu, ajde ćemo još jednom. Ajmo još jednom, ovo nisam siguran. Ajmo još jednom. Ajmo još jednom. Nešto reći gdje kad završi video ovaj probat preći. Ako u kojim slučajem ne pređem, ništa. Mislim da hoću.
Već vidim. Da lagan. Ništa. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo u sljedećoj. Pa!